Kada nešto jako želiš, to se onda i ispuni. Napisala je naša Bojana već prvog dana u Moskvi. Već sledećom objavom na Facebooku obavestila nas je da je nakon samo 5 dana rada u jednom od najboljih arhitektonskih birova u Moskvi pokazala koliko može i zna. Dobili smo zadatak da se bavimo urbanističko-arhitektonskim rešenjem jednog malog grada u Podmoskovlju. U pitanju je grad koji se zove Srebrni Brod. Imali smo 5 dana da uradimo koncept za to urbanističko-arhitektonsko rešenje i nakon 5 dana dobila sam pohvale i odredili su da moje konceptualno rešenje bude rešenje koje će se dalje razrađivati i na kome će raditi svih 7 praktikanata koji su došli na stručnu praksu. Veoma sam zadovoljna time i veoma sam srećna i počastovana što upravo moj koncept proglašen za najbolji i što će se dalje nastaviti rad na njemu. Takođe, oni su mi izabrali za koordinatora čitave grupe od 7 članova i nadam se da će to sve uspeti i da će biti dobro. Imaćemo i jednu malu ekskurziju, otićemo tamo da obiđemo čitavu tu lokaciju, a nadam se da nakon još ove 4 nedelje koje ću provesti ovde, ukupno tih 6 nedelja koliko ću biti na praksi, da ću steći neka nova znanja i iskustva. Naravno, već dosta toga sam i stekla i naučila i nadam se da će čitavo ovo putovanje kroz Rusiju i kroz rusku arhitekturu biti meni da bi značila.